Mi evo već tradicionalno zadnjih 5 godina učestvujemo u ovakvim akcijama gde pred novu godinu uvek se nađem, budemo u prilici da deci spremimo paketiće. Ovde konkretno je trebalo još i nekakva oprema za posteljina i pampers pelene deci u sigurnoj kući. Šumić je podsjetio da dečiji osmeh vredi mnogo, a njegovo izmamljivanje ne košta puno. Poziva sve ljude dobre volje da se sada za vreme ovih praznika sete ljudi koji nisu u prilici da dobiju poklone i paketiće, te da učine neko humano delo. Jer stvarno je ovo prilika da i vi sa medija ispratite, zato da bi se uključili druge firme, kompanije, jer pažnja i ljubav se deljenjem umnožavaju. Svakome je teško, ali kada u svakoj prilici da nešto lepo uradi, onda je to nešto što je dobro svima. Ovom prilikom pripremljena je i mini predstava na opšte oduševljenje mališana, nakon čega su svoj deci uručeni paketići sa slatkišima i grickalicama. Lepo mi je bilo kad su igrali i dobro mi je što sam dobio paketić. Lepo, super. U prihvatilištu za decu sigurne kuće kažu da ih je ovaj gest veoma obradovao. Zahvaljuju se svima koji su učinili da ovoj deci novogodišnji i božićni praznici budu lepši i učine da njihovi svakodnevni problemi bar na trenutak nestanu. Udruženje trgovaca grada Novog Sada su obradovali decu ne samo iz prihvatilišta, nego i iz dnevnog boravka za decu, isto tako i deca sa majkama koje su na smeštaju u sigurno ženskoj kući. Bili su ovde gde su dobili novogodišnje paketiće, upriličen je program uz animaciju i zabavu, tako da smo svi zajedno se veselili današnjem događaju.